Dobrodošli u novu epizodu Need for Speed Most Wanteda. Ovo je jako dobra epizoda, gdje ćemo morati da pređemo jednog 15. na listi. I javit ćemo vam se to jest nastavit ćemo video kad budemo... I došli smo do 15. na listi, kojeg sad trebamo da pobedimo u jednoj trci. Pošto je ovo jako teško da se pređe. To jest, ovaj video će bude jako kratak, izvinjavam se ako ne bude bilo baš cijela trka. Pošto mi je memorija na fotoaparatu jako prazna. To jest, puna je baš memorija. Pa ćemo vidjeti koliko će to uspjeti da traje. A urava sam se slupao. Pa beži konju jedan. Aj ti si tu. Eto vam ga. Ej. Polako samo. Ti si mi već stigu. Sad će se ti meni slupat negdje. Doviđenja.